Kada je proglašena pandemija i kada smo počeli da funkcionišemo od kuće, istog trenutka smo počeli da se bavimo razvijanjem planova komunikacije sa zaposlenima, jer smo smatrali da je komunikacija jedna od ključnih momenata za održanje i poslovanja, ali pre svega zdravlja, odnosno dobrog stanja našeg, dobrog osjećanja naših zaposlenih. Verujem da smo bili jedna od retkih kompanija koja od početka organizovala besplatnu psihološku pomoć za naše zaposlene, koja i dan danas traje. Znači, nije to bilo samo za period dok smo bili u lockdownu, nego to traje i danas. Organizovali smo razne edukacije, besplatne seminare, pomoć roditeljima koji su radili od kuće, zanimljive stvari kako da rade sa svojom decom, yoga treninge i tako dalje. Tako da smo sve vreme bili na dnevnom nivou u kontaktu sa zaposlenima, pokušavajući da shvatimo u trenutku šta je to što treba da sprovodimo i šta je to na koji način možemo da budemo što efikasniji u radu u tim uslovima. Sproveli smo istraživanje interne javnosti, odnosno sa našim zaposlenima, ne bili prosto procenili kako su oni ocenili naš rad i kako su oni ocenili funkcionisanje kompanije u tim specifičnim uslovima koje niko do sada od nas nije imao u svom iskustvu. Moram da priznam da smo bili zadovoljni rezultatima jer se pokazalo u 80% slučajeva, dakle radili smo istraživanje na 12 tržišta sa preko 650 zaposlenih, da preko 80% naših ispitanika i zaposlenih je izjavilo da su bili veoma zadovoljni kvalitetom sadržaja koje su dobijali kroz komunikaciju koju smo mi njima pružali. Kao i sve svetske kompanije, i mi sada razmišljamo i fokusiramo se na to kako da se pripremimo za rad posle COVID-a, odnosno kad prođe COVID pandemija i kada svi budemo mogli normalno da funkcionišemo, šta god ta nova normalno značila, to još niko od nas ne zna šta će biti, ali definitivno razmišljamo šta je to što će biti i kako ćemo raditi dan posle COVID-a. Kao što je Vanda napomenula, volila bih samo da istaknem još ove dve stvari koje smo uradili kao kompanija za tokom same epidemije korone. Jedna od prvih je zapravo bila da smo odgovorili na potrebu naših zaposlenih oko toga gde su zapravo želeli na neki profesionalan način i u duhu onoga što jeste suština našeg poslovanja, da daju svoj doprinos onome što jeste korona i onome što nam se dešava. I ono što smo uradili kao kompanija, što su naši zaposleni uradili, jesu što su kreirali kampanju Hvala doktorima, gde su doktore predstavili kao superheroje. I to je kampanja koju ste mogli da vidite na bilbordima i koja je već za sada dobila nekoliko velikih priznanja. I mislim da je to, kako bih rekla, posebno važna kampanja zato što je proistekla iz, ajde da kažemo, srca naših zaposlenih i onoga što zapravo mi kao ljudi koji rade u komunikacionoj industriji na najbolji mogući način mogu da prikažu i pokažu i da dajemo neki svoj najveći doprinos. Prilikom povratka na posao za sve zaposlene smo organizovali, odnosno svaki je zaposleni dobio na poklon biljku, živu biljku. I to smo uradili iz dva razloga, jer kada smo napustili kancelarije, ono što je nažalost najviše stradalo u kancelarijama jesu biljke, ali sa druge strane to jeste znak da život ide dalje i biljke jesu nešto što živi i na taj način smo želeli dodatno da podstaknemo zaposlene i da im damo poruku da jeste, ova situacija nam se dogodila i korona nam se dešava, ali život ide dalje i hajde da vodimo računa o njemu. Kada govorimo o tome šta će se dešavati nakon korone i kada konačno nastupi ta nova normalnost, pozvalo bi se na istraživanje koje je radio Gartner, u kome je učestvovalo više od 10.000 ispitanika i više od 75 ljudi koji rade na izvršnim pozicijama u ljudskim resursima. Postoji nekoliko pravaca u kojima se predviđa da može da ide HR, ja bih izdvojila 4 od njih. Prvi se odnosi na jedan vrlo, kako bih rekla, drugačiji pristup zaposlenima u smislu njihovih znanja, veština i kompetencija, u smislu da će veštine koje zaposleni trenutno imaju na neki način trebati ili da se preoblikuju ili da se na drugačiji način iskoriste. Drugi aspekt se odnosi na to da je potrebno da se redizajniraju poslovni procesi na način da budu mnogo brži, efikasniji, efektivniji i da se feedback koji se dobije od strane zaposlenih mnogo pre uključi u redizajn procesa, jer su ipak zaposleni ti
koji obavljaju te radne procese. Treći stub ili treća stvar koju bi trebalo promeniti jeste da treba da se orijentišemo na to kako će to biti neko hibridno radno mesto koje će sutra biti na snazi ili već danas jeste. I četvrta stvar jeste da HR kao takav bi trebalo da izađe iz neke, da kažemo, operativne uloge i da bi trebalo mnogo strateškije da se pozicionira. I korona nam je pokazala da koliko je velika i važna uloga ljudskih resursa, pošto u većini kompanija HR funkcija bila ta koja je vodila kompaniju kroz proces i uopšte kroz samu korona krizu i da će HR kao takav morati da bude mnogo agilniji i da primenjuje agilne tehnologije.